Muzička škola Filip Višnjić u Šidu obeležila je 54. godišnjicu postojanja i rada, što je potvrda bogate i duge tradicije muzičkog stvaralaštva. Ovako bogata tradicija potvrđuje da je Šid grad u Srbiji koji je dobro prepoznatljiv sa obeležjima kulture i umetnosti. Škola je osnovana 31. marta i mi smo uzeli taj dan da bude dan naše škole, poštujući taj dan i te ljude koji su tad to uradili, jer to je velika stvar, jer ja znam mnogo veće mesta i bogatija mesta nego što je Šid, koje nemaju muzičke škole ni dan danas. Tako da je to bila velika stvar u to doba i mi smo povodom toga došli na ideju da napravimo koncert nastavnika, da nastavnici sami pokažu da vole to što rade, da su dobri u tome što rade, i ja sam vrlo ponosan na njih, oni su večeras pokazali da su sjajni. Koncert je održan u sali kulturno-obrazovnog centra u Šidu, a nastupili su profesori ove škole izvodeći poznate kompozicije na instrumentima koji se uzičavaju u njoj. Bilo bi pogrešno reći da nema treme, trema ima, ali stvarno ovaj put bilo pozitivno, svi smo onako više kao neka ekipa bili i zaista smo jedne druge čak pomogli da nam bude što lepše, i ovo smo u suštini učinili za našu decu, da pokažemo njima da i mi možemo da izađemo na scenu, da i mi imamo tremu, da je i naš strah, ali da opet bez obzira na to da je bitno u stvari da uživamo u muzici. Zato je program bio takav da bude za sve, znači i klasike i zabavne i autorske muzike, tako da nadamo se da se to deci dopalo. Glavna karakteristika koncerta bila je da su svoje nastavnike u sali gledali i aplauzima nagrađivali njihovi učenici sa svojim roditeljima.